ti ideš negdje, razumiješ? Vodi paremo, vodi, jebim ti bolje, vodi ti zna. Dobro ti ne seš. Hoćeš? Sad ovdje. Ja ovakvu pisa, znači, vladu. Da, vodi paremo, nemoj me bavati, razumiješ? Ne. Što tu nema? Nemam, Boga mi je. Nemam, brate, razumiješ. Hoćeš da ti prosim? Nemam, brate, nemoj, nemam. Hoćeš? Nemam, Boga, nemoj, vidi, brate. Sjedam. Lezi dole. Nemam, čovječ. Skini okrug, skini okrug. Evo, brate, nemam. Skini okrug, evo. Nemam se, okreni se. Šta je smiješno? Če, telefon, telefon. Šta je smiješno? Nije ništa, Boga. Nemoj, pa što?